Srbija je lopovska zemlja. Najveće lopurde su na vlasti. Svi političari i sve medijske ili slavne ličnosti su prodane duše, izrod, paraziti, kriminalci i prevaranti. Sistem radi za njih i oni su uspešni, nebitno koliko su glupi ili čime se bave ili da li se ičim uopšte bave. Političke stranke su lopovske bande, vodeći političari su morbidni predvodnici kriminalnih skupina. U Srbiji lopovi i njihove sluge, svi oni koji održavaju ovaj pogubni režim, lepo i bahato žive. Možete ih videti svakodnevno po skupim kafićima i u novim automobilima, a nikad u javnom prevozu. Takođe, u našoj zemlji svi uljezi, Kinezi, Cigani, Crnci, Turci, Arapi, fino žive i svakog meseca im je sve lepše. Jedino se normalni ljudi ili ti svi Srbi i pravi Evropljani muče, te nas još raseljavaju širom sveta. Svakim danom mi živimo sve teže i nas je sve manje. Mnogi u očaju vrše samoubistva, dok našu domovinu paraziti, izdajice, perverti i uljezi polako otimaju od nas. U stvari, širom sveta vladaju isključivo najgore bitange i lopovi. Takozvani eksperti, pisci, filozofi, kompozitori, umetnici, fakultetski profesori i njima slični su lažni intelektualci, načinjeni uspešnim putem veza, te kako bi nametali, promovisali perverzije, pošast i devijantnosti. Komunizam i fašizam su bili pogubni sistemi koji su omogućili i isfinansirali ekstremni bogataši, ali Josip Broz Tito je bio veliki čovek te bolji od svih trenutnih političara zajedno i njegova vlast je pre svega bila za narod. Ova kapitalistička država ili ti lopovska jazbina postoji samo zarad lopova, uljeza i perverata. Svi političari su izrod i nemoralna bagra. Bolje bi nam bilo bez njih. Ovakva zemlja i ovakvi političari nam ne trebaju. Šta nama treba je intelektualizam, jedan potpuno novi politički sistem u kome su najpametniji ljudi na vlasti.